I mi ovde pitamo jednu komšinicu koja je od malena, žena u selu živi, jel? Kako ti znaš da li je šporet dobar ili nije? On kaže to samo kako potpeče proju. I počnemo mi to da radimo, rernu mrdni gore, dole, levo, desno, ona nama svaki dan umesi po tri proje. I mi to, dok nismo došli na to da proja bude lepo ispečena, stani sad tu, sad pravi dokumentaciju, crtaj ovo što smo ovde empirijski došli do toga. I mi smo odmah, prve godine smo prodali 8.500 šporeta.